Presta to toga da je mene narod uvek vole, ajde kažem jedan deo, ne mogu svi da te vole, znači nije normalno, ali oni koji su me voleli, vole mi dan danas, hvala im na tome. Kome su svesna, nisam baš naravno u tim uopštima, ajde kažem trenucima, znala da ću biti danas ovoliko ispunjena sreća, da ću imati sve ovo što imam zaista i hvala Bogu na tome, ali prosto mislim da, da Bog nagrađuje dobre ljude i da čak i mi dobri, ajde kažem, i mi koji pogrešimo imamo drugu šansu i treba da iskoristimo i mislim da, da definitivno mogu reći nema šta, sigurno sam nečem zaslužila sve. Promenu